Dobar dan. Dobro nam došla. Prelepa Milice. Pa bolje vas našlo, prelepi, dobri, dragi ljudi. Hvala ti puno. Juče sam te čula u jednoj radio emisiji i sreće pa se znamo ovde iz grade, imamo brze kontakte. I onda sam shvatila, gledaj, sa ovom ženom može da se priča na sve teme. Pa to lepo zvuči. Mislim, meni je lako da pričam sa Unom Senić, ona je moja dugogodišnja prijateljica i nekako se lako razumemo. Takođe, lako je pričati na radiju, izuzeti taj vizuelni deo i onda ne morate brinuti o tome kako izgledate. Ali dobro, verujem da ću se i sa vama snaći. Vidite šta je novinarka, jer zapravo to jeste bio uvod u pitanje kako ćemo danas. Ne poznajemo se, postoji jako veliko poštovanje, postoji prema svemu što jeste i prema svemu što radiš. A s druge strane, treba nekako da vodimo i računa da nikad ne pređemo granicu privatnog, a sa druge strane da odamo svu ljubav i poštovanje i počeću odatle. Da nemamo situaciju slonje u sobi i da se ne saplićemo o to predivno prezime koje nosiš. Milica Glogovac, supruga Nebojše Glogovca. Ja sam naravno jako ponosna na to prezime koje nosim, koje je odgovornost i ljubav. Naravno da mi iz ove pozicije nekako nije lako da o tome govorim, ali mi je jasno da sam ovde gde sam i zbog toga. Ali stvarno ne. I to je u redu. I u redu je, ali pored toga, stvarno, evo i jutros kad sam te sreo ovde, ja sam sebi rekao, ovu ženu znam ceo život. Iako smo se zvanično možda jednom ili dva puta upoznali, ali opet taj Dorćol i taj tu deo kuklojača i ta ulica. Si ti iz Dorćola? Pa ne, ja sam zapravo Crnogorka, ja sam na Cetinju rođena, ja sam pridošlica koja se sada kamuflira drugačijim naglaskom. Ali da, ne, zapravo jako sam ponosna kada god kažem da sam se rodila na Cetinju, da sam tamo odrasla i da sam u Beograd zapravo došla da bih upisala fakultet i studirala i školovala se kao što to mi volimo iz tih krajeva. Šta sam htjela reći? Da, tako da sam se ja seljakala, iznimljivala stanove, bila i na Dorćolu, ali u mnogim drugim delovima Beograda živela, a Dorćolu naravno zavolela. Da, i čekaj samo što... I imaš tu super crnogorsku crtu jedne jake, bistre crnogorske žene. Ono, vertikala je, crnogorske žene. Da, jeste, prepoznala si u pogledu i zapravo verbalno. Hvala, pa dobro, da, to je baš onako ozbiljan kompliment. Jeste. Nego što počnem da pričam dalje, samo da ti pitam, šta se desilo sa tom inicijativom da ovaj deo grada i baš taj deo koji ja znam, ta Kaldrma, i to pored tog kafića, dobije i neko ime i bude naznačeno i uspostavljeno kao i na jedan delić grada koji će nas podsjećati upravo na Nebojšu Glogovca. Pa to je zapravo inicijativa Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Gradu i sada je verovatno neki proces birokratski, ja verujem, neko glasanje. Ne znam kako funkcionišu zaista te stvari kada je gradsko vlast u pitanju, ali ja sam sigurna da će se to dogoditi pre ili kasnije, na ovaj ili onaj način. Nešto se čeka, možda ne, evo vidjet ćemo, ali bit će to. Jel ti znači to? Jer verujem da bi to ljudi želeli. Ja volim da odvojim njegov lik i delo nekako od onoga što smo bili mi. Apsolutno. I gledano iz privatnog ugla, da, bila bih srećna da našu ćerku odvedem i kažem to je ulica koja nosi ime tvoga oca. A s druge strane, naravno, sam kao gledana iz drugog ugla sigurna da to i zaslužuje. I što je takođe važno, ne samo ja, nego verujem da i zajednica, i Beograd, i cijela Srbija veruje da njemu to pripada. Apsolutno. Nekako iz tog ugla gledano, da, u redu je i bilo bi lepo. I ne samo zbog toga, sad imam priliku pa mogu i da kažem, nekako znači kada počnemo da se posvećujemo sebi, nekom svom nasleđu, nekim svojim sećanjima, nekim dragim ljudima, što više takvih prostora u gradu koji nekako su posvećeni ljudima koji su doneli ili doveli do toga da neke mlađe ili druge generacije budu bolji i kvalitetniji, to je bolje za nas. Pa verujem, da, dobro da imamo te heroje, jer on je definitivno i heroj i legenda i važna, kako bih rekla, važan nekakav primer i mladim ljudima i bio i ostao, tako da, apsolutno, da, treba da odnegujemo te dobre i trajnije vrednosti. Ali, znaš,
vrlo se trudim sada da nekako i sa svojim emocijama i sa svojim uspomenama na poštovanje prema tvom mužu, ali ja imam utisak da često mi imamo naknadnu pamet. Posebno danas kada odlaze ljudi poslednjih godinu dana kao pred streljačkim vodom i nekad pomisliš, e, možda nekad nekom nismo rekli koliko je bitan, značajan. Sa Nebojšom mislim da to nije slučaj. Nije slučaj. On je kroz to što je radio prisutan. On je toliko veliki. Ako gledaš njegove uloge, ja volim Huddersfield. Mislim, obožavam Ubistvo s predumišljem. Gde god okreneš ti, neko će naći nešto svoje, nešto po svojoj meri. Možda i grli. Mislim, gde god da kreneš. Tako da mislim da je taj čovek iza života jednako bio poštovan i voljen. Vrlo, vrlo. Nego eto, prosto to treba na neki način i odnegovati. Mada, verujem i da dobra dela žive nezavisno od naše organizacije i podrške nakon toga. Mnogo je važno, naravno, sačuvati ime, ali to je mnogo puta i van naše moći, jer to je nešto što ostaje u narodu i što ljudi zadržavaju zato što to vole, ne zato što im je to nametnuto. Zato i ta velika imena i ti veliki ljudi, ma koliko god se drugi gurali u mediji ili bilo što drugo radili da bi postali to, prosto ne može. Jedan deo istine funkcioniše samo na taj način. Da su ljudi prosto to vole i onda to žele i to na taj način opstaje i u vremenu. Sviđa mi se kako si rekla, to je i baš zbog toga što si radila ovaj naš posao. Često puta, što si rekao, neki se guraju, nekima se pripisuje, pišu se i tekstovi, ali kad je nepripadajuće, onda se brzo zaboravi. Kad je nešto što pripada, onda to ostaje i ljudi to tako i vide i ne može se zaboraviti. Ja hoću samo nešto da vas pitam, a to zavisi od vas dve. Imam samo jednu lepu priču sa Brankom Katić. O jednoj stvari koja se ne zaboravi. Juče je kao da nisi tu. Juče si u tom razgovoru koji je bio tako dirljiv, jer se znate, pa je mnogo lakše bilo vama dvema da pričate. I na radiju ste, super. Radila sam i razumem. Lepo mi je ovde, u redu. Jeste? Okej. Hvala ti. E, to mi je već, to je već nešto. Juče si rekla da, vratit ćemo se i u Trebinje, jer me zanima zašto je Trebinje bitno, iako sad pričamo Beograd, pričamo Pančevo, ti si otišla tamo i vratila se tamo i tamo je bio taj festival, o kome ćemo pričati, ali si rekla da ako možeš nekog da izdvojiš, a i u vezi je sa festivalom, to jeste Branka Katić, koja je sada tvoj prijatelj. Pa da, ja kažem, nasledila sam osim toliko stvari i toliko ljubavi i svega drugog što je za sobom ostavio, Nebojša mi je ostavio i njegove prijatelje. I sa svima njima sam u jako dobrim odnosima, svi oni uvek pozovu i da pitaju kako smo, viđamo se, a Branka mi je onako vrlo blizak i vrlo drag. Vrlo bliska i vrlo draga prijateljica. Malo pre sam tebi rekao, pa si mi te pogledala kada si ušla, jedna lakoća komunikacije i nekako uvoda u celu emisiju. Hoćeš da šminkernice? Pa ne, ali mi to ne treba, verovatno. Može, ne mora. Sve je potpuno okej. Ja kažem, kao nepodnošljiva lakoća postojanja. To misli da je i Brankin princip. Tu je nešto što je možda nasleđe iz druženja ili prijateljstva ili tako dalje. Jako lepa priča i detalj. Ne znam da li će biti ovde, kada Branka kaže iz te ljubavi, ima taj jedan film i to je nasljeđe naše, gdje su oni bili zajedno i to ne može se zaboraviti. Posljednje nešto sam gledao gdje je također vanredan je Moj jutarnji smeh. Da igra potpuno neočekivan. Da vam je film važan, da. Taj film, vidim i da si ga u Trebinju i to je... Poslednji film, zapravo, koji je imao premijeru, je taj film. I ja sam to gledao. I neverovatna uloga. Nešto što bi se reklo da je teško odigrati, pogotovo iz uglednog takvog velikog glumca. Govori se o čoveku koji je prorok i koji čita i gleda u šoljite u karte, ali Nebojša je to donao na jedan fantastičan način i pričat će mi o tome. Samo sekund. Hoćemo? Ja sam hoću da ti sad kažem drugu stvar. Nas dvoje juče se nismo čuli. Ja sam bila jako srećna i rekla sam, ej, Milica nam je dala poverenje, pa će doći. I jako se sad pažljivo odnosimo prema tome. Hoću da ti kažem da
sam ja pozvala Branku, jer smo imali njeno poverenje i prijateljstvo i bila nam je tri puta gost u emisiji i jako lepo radimo sada u prošloj sezoni. I da sam onda shvatila da zapravo ideja je super, ali ne znam, fragilna je tema i pozvala sam je da se uključim i ona je jutros rekla, vidi Mila, gledat ću vas. Tako da je pozdravljamo, ali je onda... Ovaj moj slučajni partner... Ali evo, kad nije taj povod... On je sam našao to, isto razmišljamo, samo na drugi način. Tako da ti kažem, to je ono čemu verovatno i Milica priča. To ne treba puno tražiti. To je jedan od detalja koji ne može da se zaobiđe. I tu je. I te scene koje su toliko emotivne, neki ih puno snimaju. Oni su ih usnimili, ispričali i to je... I prijateljstvo koje je da... Hoćemo da pogledamo to? Hajde. Može? Naravno. Ti Glogovac u... U filmu Ubistvo s predomišljem. Jedna prava, od uvijek kažu, Branka je gradska devojka. Nemojte da puštate ovo dok ne pustim ovaj insert, pošto je on toliko... Ja sam ga jutro ponovo pogledao i verujem je koliko god puta da sam ga gledao, kreće. Ja isto, ja uvijek imam reakciju, uvijek i dok je Nebojša još uvijek bio sa nama, i ja sam još neko ko je vrlo kritičan prema sebi, ali ta scena, zaista smo dotakli taj očaj, tu divnu ljubavnu priču, tu nemoć da zadržiš nekoga koga voliš i tu slutnju neku da će nešto strašno zapravo da se desi. Tako da jeste to scena koja meni učini da mi se naježi koža i da eto prosto zaboravim da sam to ja u toj sceni, nego samo gledam dvoje mladih ljudi nad koje će se nadviti nesreća. Ajmo da pogledam tu scenu, može? Voliš ti mene? Makar malo. Bili pošla za mi? Zašto ti mene voliš? Zato što si lijepa i čestita. Kako bi lijepa? Lako je tebe voljeti, jel? Tako kod tebe nikog nisam volio. Pokojne čaču, ni mater, ni jednu curu, nikoga. Volim ti što si mimo svijeta, što ništa ne umiješ. Nema meni života bez tebe. Front. Spali se sa jebeši, mater! Spali se ko živa indika na srete razi! Nemo, jel, šta ti je, pa ljudi prolaze, ajde. Pa bolje mi, koja sam mi se ljudi, izadrati se tvoju uzdane rade. Da sve stranje, grandenom kako ne kapiram. Da sve stranje. Pa znam! Znam, jelo. Znam da je stranje. Znam ja to bolje od tebe, jelo. Ja mislim da je ovo jedna od najlepših i najtužnijih scena domaćeg kinematografa. Moram da ti priznam nešto. Kada sam igrala prvu noć Sumrak na letnjoj sceni Beogradskog dramskog pozorišta, pošto je to na otvorenom, u daljini sam se videla neke velike krošnje i kako na početku te predstave imam dobrih 20 minuta gde ne moram ništa da radim, nešto drugo se dešava na sceni, ja sam samo tu. U tim krošnjama sam videla i Nebojšu Irenu Mičijević-Rodić, isto jednu moju divnu koleginicu koju više nema. I onda sam ih pozvala, pošto mislim da su najdivniji glumci, da budu sa mnom, da mi pomognu da tu prvu noć odglumim sve kako treba. Tako da ja se često i mislim na njih i često osjećam neko njihovo prisustvo. I ove godine opet ću biti na festivalu Nebojše Glogovca u Trebinju, koji će se desiti krajem avgusta. A planiramo takođe i da napravimo fondaciju Nebojše Glogovca, koja će i brinuti o tom festivalu, a imati razne druge neke aktivnosti koje će biti u duhu svega onoga što je on voleo. Kažu jedan od najvećih domaćih glumaca. On je bio ne
neverovatan glumac. Ja ga znam, on je bio pre svega moj prijatelj, zato što smo se mi upoznali u Omladinskom dramskom studiju Radio Televizije Beograd kad smo imali 15 godina. I sećam se, trebali smo neke improvizacije da radimo i ja sam ga pitala, Pope smo ga zvali onda jer moj otac sveštenik, pa je taj nadimak imao još iz Pančeva. Rekla sam, Pope, ajde kao ja nešto kasnim, a ti si ljut na mene. I onda sam ga pogledala i rekla, ma de ti umeš da budeš ljut, nema veze, nema veze. Tako da sam mu dala ulogu, odmah sam je i uzela i sve, ali smo od onda postojalo uvek neko zaista i lepo razumevanje, jedno nežno prijateljstvo. I kada smo dobili uloge u ubistvu, mislim, znali smo da smo, da imamo dobru priliku da napravimo nešto zaista vredno. Moram da te pitam, koja je tebi nekako najdraža uloga? Ne znam kako to uopšte da formulišem. Ako se ti sad izmakneš i staviš u našu poziciju, to prosto toliko je raskošan talenat. Šta si volela bez na to koliko si volela tog čoveka? Šta misliš da je onako najbolje? Mislim, pokidao je sve. Pokidao je sve. Jeste, ali to sad nije nikako naknadno znanje. Stvarno jeste. Ne smemo mnogo da pričamo, rasplakat ćemo ovaj Bošk. To smo nas dve da držimo. Ali stvarno, ja sam ove scene izabrao kad je bila Branka, zato što, znaš, to kad se kaže, možeš stvari da kažeš kako god hoćeš, ispalit ću se kao Indiga na sred Terazija, ali kad neko s druge strane kaže, ma ja te razumem i grozno je, ali te volim, Lelo, i to meni su to te ljubavi neprolazne, bitne. A da te pitam nešto, spomenula Branka. Čekaj, samo da mi odgovore na pitanje. Munje jako volim. Da, volim i Kengura. Kengur, tako, sve filmove Raša Andrića. I baš se radujem tom njegovom novom filmu. Ali, recimo, Munje, naravno volim Hamleta, ali to je već neka ličnija priča. I tako, ne umem ja to da vam odaberem baš. Stvarno? A Huddersfield? Huddersfield je uloga kojoj se diviš. Huddersfield je ono uloga koja, ja sam gledala recimo možda u prvoj čak godini izvođenja Huddersfield i mislim da to je jedna od onih onako nekakvih prekretnica koje se dogode i to, mislim, ne možeš da kaže ja volim tu ulogu, ali zato što je potpuno drugačije od njega, ja verovatno tu nešto tu vezam. Ali da ju se diviš, apsolutno. To je bila i jedna od njegovih omiljenih uloga. Moram samo da te pitam još jednu stvar i onda idemo u Trebinje. Sad su ovo opet neke moje lične impresije. Ja sam bila na 100. izvođenju u Huddersfieldu, Jugoslovenskom dramskom. Prvo sam bila u bifeu i čovjek je bio tu. Sve je okej. 5 minuta pred predstavu je otišao i onda ulazi Čarobnjak. Ulazi Ivan. Da, pa da. Jel moguće, znaš, da je to baš takva lakoća? Verujem da jeste njemu išlo lako, ali to ne znači da i drugim ide lako i da je to prosto lakoća kao takva, ali ljudima koji su nekako neverovatno nadareni i koji imaju tu silu u sebi, takvu raskoš talenta koja dolazi apsolutno i uvek iz neke istine u njima, njima je lako. Meni ne bi bilo. Lepa Crnogoru, kada ja tebe pitam, sad tu smo u Beogradu i u Strahinjiće bane i postoji taj ulaz i ploča i motor i sve, i imamo Pančevo, ali ti rešiš da Dani Nebojše Glogovca budu u Trebinju. Nebojše je rođen? Jeste, pa samo... Jeste, da, Nebojše je rođen u Trebinju, a Trebinje je jedan lepi grad koji on pre svega volao i onda je bilo prirodno da na njegov 50. rođendan, jer je to kao taj prvi zapravo festival, prvi dani Nebojše Glogovca su održani na njegov 50. rođendan. I zapravo nam je bilo važno da se skupimo i da budemo tu svi zajedno 50 godina nakon njegovog rođenja u gradu koji je toliko voleo i u kom se rodio i u kom je rastao do svoje 7. godine, žive u Trebinju i uvek o tom gradu baš onako sa ponosom govorio. Tako da je bilo nekako logično i prirodno i onako čak ne mora uvek ni razum da odlučuje, nekako osjećaj je to govorio i eto tako se dogodilo. Pa je li tako Trebinje? Trebinje je prelepo, da. Trebinje liči na Cetinje. Kaže, ima tu mediteransku klimu. Jeste, Cetinje ne toliko, ono je više planinsko, više je nadmorska visina. Ali Trebinje? Ali Trebinje je prelep grad. Da, grad sa dušom i potpuno razumem zašto ga je toliko volio i vraćao mu se.
Da. E sad, Branka je najavila Dane Glogovca u Trebinju ove godine. Pa pravimo jednu pauzu, logičnu. Mislim, ona se ove godine, tako i dalje smo u ovoj, dogodila zbog korone, da, zapravo neke izolacije u kojoj sam se ja zadesila. I onda smo shvatili da to neće moći da profunkcioniš. A onda sam i ja razumela da sam onda možda, ako ne može to da profunkcioniše bez mene, nisam ja toliko važna, nego sam preuzela možda previše odgovornosti i zapravo je sjajno da stanemo malo i da o svemu razmislimo i da vidimo, ok, šta nam je sledeći korak, kako ti dani u stvari treba da izgledaju. I ne treba žuriti. Treba pustiti stvari da se i prirodno razviju i da sačekaju svoj trenutak. Sigurno je da ćemo nastaviti. I do sada su pomagali njegovi prijatelji iz tog sveta. Verujem da će i dalje nastaviti, pridružit će se tome. Imamo ideju o osnivanju fondacije. Dogodit će se kad bude trenutak. Rekla sam i, evo, nedavno, pred mesec dana, sam bila na jednom događaju koji je dodela nagrada Milan Mladenović, i to je zadužbina Milana Mladenovića. Ti ljudi sjajno rade taj posao. Hoću reći, verujem da će doći trenutak da se i time na pravi način pozabavimo. Ono što je jako važno je da taj festival ne bude samo ponavljanje filmova. Uvek će, ja bih želela da pod njegovim imenom rastu neke mlade nade, da se možda... To je fondacija koja je Branka pričala? Tako je, da bit će i to i u okviru festivala. I tako razne su ideje, hajde da sada to skupimo i uobličimo i predstavimo na najbolji mogući način. Bio nam je Miša Dragičević posle nagrade i tako mu je to važno i jeste važno. Jesi saglasna i srećna i zbog toga? Pa presrećna, naravno. Mislim, i time što je ta nagrada ustanovljena. I prvi laureat je on blistav, glumac, divan je. Uloga Kaspara je fenomenalna, kogod nije gledao, evo preporučujem. Tako da da, naravno da jes. A jedna od poslednjih velikih tih uloga koje smo imali prilike da pratimo preko televizije, serija 5, njih dvojica. Jeste, o tome vam je sigurno i on pričao. To smo gledali i uživali smo u tim kadrovima. Hoću nešto sad da pitam, i zbog onog kako sam ja započeo jutro susret sa tobom, vas dve danas u studiju. Kao dve najlepše... Nismo se dogovarali. Kao dve najlepše katalonke. Fale nam kastanjetke. To. Ja nekako u stvari tu Španiju stalno poistovećujem sa tim da je nekako taj vetar, pa ta divna muzika, pa hrana koja je tu, pa neopterećena s tim nekim pretrpavanjem sa šminkom i sa frizurama i sa garderobom. I samo uživanje u svemu što te okružuje. Ako su dani Katalonije, što se filma tiče ovde u pitanju... A dakle ti prvo ta Katalonija? Prvo, mislim, ja sam više Kasteljana, ti vučeš tamo, malo Madrid, Barcelona, ali našle smo se na španskom govornom području i to mi je fantastično. I Instagram ti se tako zove. Dakle tebi ta ole lole? Pa ja volim. Mislim, nekako stice nekih životnih okolnosti, konkretno za festival katalonskog filma, poznanstvo sa selektorom, to je David koji je naš sugrađanin, na Dorćolu živi, doselio se iz Barcelone u Beograd i ovde je srećen, živi tu nekih već 8 godina, on je i selektor festivala Dani katalonskog filma i tako da me David pozvao da se pridružim organizaciji, hvala mu na tome. Meni je umetnost, film vrlo blizak, a onda i to podneblje, mada kada govorim o tom delu, ne samo Španije, nego uopšte i Latinska Amerika i Južna Amerika. Tako da, prosto, ljubav, interesovanje. Tebi si, i vraćam te sad na Instagram, nije, ovo je došlo, čini mi se, kao posledica tog dela Španije u tvojom životu, španske kulture, muzike, nemam pojma šta je. Pa može biti s tim što postoji jedan deo, ja sam u jednom periodu svog života radila projekat koji se zove Survivor i bila sam na Survivoru te 4 sezone kao pozicija reportera, dakle bila sam na terenu sa takmičarima, to vam je boravak u džungli po 12 sati ili 24 sati i to je raskošno iskustvo, hoću reći između ostalog, i na španskom govornom području, to je Kostarika, koja je meni naročito važna. Bili smo i u Panami.
i ja sam u nekom trenutku boravka na Kostariki progovorila španski i eto, otud, i prosto mi je zanimljivo da sam puno slušala tu muziku, da bih bolje učila jezik, pokušavala nešto da čitam, mada moje znanje španskog je da, mogu da brbljam, ali bez, ono, mogu da brbljam koliko god je potrebno, ali bi nekom ko zna španski to zvučalo kao neka trogodišnja devojčica, vjerojatno koja zna puno reči, ali promašuje vremena i tako da, eto, otud ljubav. Super je ta devojčica u tebi, a sad kad pričamo o španskom filmu, španska i francuska kinematografija su meni nekako jako važne, ali kad pričamo o španskoj kinematografiji, nekako nikad se baš ne stavljamo samo u taj geografski okvir, iako imamo... Sad ću ja da te gađam u opštim mestima, ti vrati se svime što ne znam, može. Jer mogu da dođem u jugoslovensku kinoteku pa da onda vidimo šta je to savremeno. Ali evo, moj drug, jedan najbolji znaško možda, sa rolera, Hamon Hamon i Bambola, to je Bigaslona, i on jeste katalonac. Pa ali Bambola italijanski, ali Hamon Hamon... Hamon Hamon je, je Almodovarov film, divan film, mislim, Almodovar je sjajan reditelj, ali ovaj, ono što je ovdje bilo važno, budući da nekako postoji španski metar kao festival, a sada smo napravili nešto što pokriva jednu područje, dakle, Kataloniju, to je Barca i gore Hirona. Voliš muziku, katalonsku muziku? Voliš te žene koje pevaju tako tim grlenim glasovima i tu igru? Ja mnogo volim Luska Sali, ja ne znam ni odakle ona, tačno iz kog dela Španije. Ali nju volimo kroz Almodovara. Ali ona je, da, i to. Ali Alejandro Sanso i bez Almodovara, sve što pevao. Amika Mija i Candonadje me ve, te dve pesme su mi omiljene. A sa druge strane, ima taj Gael Garcia Bernal, ta I ja tebi Kevu, taj film koji je fenomenalno španski. I tu mama tam. Da. E, ajde zvanično da kažemo, kada počinje, šta se gleda. Hoćemo da pustimo trailer? Može, to će biti ovaj. Ajde da zamolimo režiju da pustimo trailer, a onda da se vratimo sad na ovaj deo, gde za vikend. Može. Pričamo, nastavimo, da. Da, i treba nam trailer za... Za festival katalanskog filma. A onda pričam dok ne nađu režiju. Ajde, mi pričam. Kao na radiju, Dobro, sviđa mi se. Sinoć smo otvorili festival i bilo je lepo. Otvorio ga je film Nevinost jedne mlade rediteljke, Lucia Alemani. I šta mi je zanimljivo, da u ovoj selekciji, a festival traje ceo vikend, dakle i danas, i sutra i preko, sutra ćete moći u Jugoslovenskoj kinoteci da pogledate selekciju katalonskih filmova. U pitanju su uglavnom ili nominovani ili dobitnici te Gaudi nagrade, koje je kao Oscar u tom delu sveta. I onako iskusniji neki autori, ali mladi reditelji. I što je posebno interesantno, puno rediteljki i puno tog nekog ženskog senzibiliteta kroz film predstavljenog, ali svaki od tih filmova vidjet ćete da za temu ima i osnaživanje žena, o čemu sam već u medijima govorila ovih dana, ali je stvarno važno. I hoću reći da nekakve patrijarhalne obrasce koje uvek vezujemo za ovo podneblje, ćemo razumeti da se žene i sa time i tamo bore. I verovatno u svim delovima. Da se ne vraćamo na tog najslavnijeg Almodovara, ali on često poteže tu liniju i to pitanje žena, majki, sestara kroz svoje filmove koje su njemu jako, jako bitne. Osim tog jednog strukturalnog nasleđa, tog nekog društva u kome se on kretao, koji je nekako i obojeno raznim bojama, tako divnim kao što ste vas dvije danas. Fotografije stvarno. Čim vidiš taj film, znaš da je on. I emocijama koje te nekako olupavaju i od zidove i od zidove tvoje unutrašnje. Da, ja dočekam taj novi. Jesi sad si dogodila u Veneciji su. Jel ti pomagao Jugoslav kada ste pričali o ovom festivalu? Jel dao neki svoj? Pošto znam da je on ljubitelj evropskog filma. I to što su nam... I to što smo dobili kao prostor ambijent Jugoslovenske kinoteke, to je onako jedna, kako bih rekla, mislim, divna stvar i puno im hvala na tome. Tako da najlepše mesto za projekcije je definitivno Jugoslovenska kinoteka, mesto prema kome svi imamo puno poštovanja. Koje inače fenomenalno izgleda od kad je obnovljena. I kažu mi, stigo trailer. Putovo od kinoteke do Krnjača. To su najlepši delovi zapravo. Montirao ih je reditelj Filip Martinović. I najljepši delovi iz filmova, tako napravi jednu lepu priču. Dobro, nek čeka kraj konferencije. Dobro, fino pričamo, divno nam je.
dobro, dobro, dobro. Jelena, sve ću te reći. I baš... Ja sam morao da odim da pogledam iz prvog reda. 28. sinoć počelo. Tako je. U nedelju 31. se završava. Tako je. Što znači da treba da imamo sad jasan plan i dobru organizaciju u Beogradu u ovom trenutku sa svim gužvama i brzim tempom života. E sad, kako? Šta bi ti izabrala? Juče si pričala o tome da je 31. i Noć veštica i da ima taj neki zanimljiv... horror film. Jeste, Vampirici iz Barcelone, ali pre toga je još jedan interesantan film koji je više onako neki crni humor. Sedam razloga da pobegnete iz društva i rade ga zajedno tri katalonska reditelja, tako da mislim da će biti ono, da je to recimo još jedan interesantan izbor za nedelju večer. Gde da vidimo program? Da, može, hajde. Gde možemo da vidimo? Kaži nam, izvini. Aha, dobro. Gde da se informišem? Instagram profil festivala i Facebook profil festivala. Tu ćete naći, mada i da izguglate. Izaći će vam već. Jel znate da je vlasnik Istine i Instagrama juče da se Facebook više ne zove Facebook? Promenio Zuckerberg ime. Da, čula sam to jutro. Mate. Kako? Mate. Mate, tako nešto. Nemam pojma. Ja nemam Facebook, pa sam to samo čula u vestima. Tako da da idete na ovu novokrštenu mrežu ili na Instagram i tamo možemo da se informišemo šta možemo da pogledamo. Karate ima? Biće karate, petak, subota, nedelja i to je ono uvek simbolična cena karata kako nudi Jugoslovenska kinoteka. Često ljudi kad hoće da raskrste sa svojim negativnim nasleđem menjaju imena. Možda i to i u ovom slučaju. Da, u slučaju Facebook. Kada je Facebook u pitanju. Imam zanimljivu stvar koja može da se veže sa... Milicom ili sa njenim negde profesionalnim opredeljenjem. On je sad napravio i postaje neku firmu koja kontroliše činjenice i koja skida vesti da li su istinite ili nisu, tako da vlasnik istine i ta pozicija. A vlasnik, da, vlasnik. Istina je uvek u rukama onoga koja je vlasnik istine. Da, tako da pratit ćemo puteve novca. Da imamo i našu istinu neku, mada ne izlažemo kad nije vreme. Ajmo malo o toj ekologiji, o tome stvari. Ajde malo ekologija, sve čekam. Hoćemo, nego hoću jednu stvar da te pitam. Ti si u zvaničnoj biografiji nezavisna novinarka. Da. To postoji? Pa, ako odlučiš da nećeš da radiš ni za koga konkretno i da onda kao biraš da radiš projekte koje ćeš da radiš i da nisi možda samo novinarka, nego si otišla i u to da radiš odnose s javnošću, a da malo radiš i videoprodukciju, ako si spremna na tu vrstu i neke neizvesnosti koje to podrazumeva, pa eto, funkcioniš i da ponekad moraš da radiš i držiš joga časove, što isto nije loše. Ne znam zašto si sklonila sad taj šlic, to mi uopšte nije jasno kada smo kod joga časove, jer to će biti još jedno pitanje. Ali hoću da te pitam, zašto nisi, ja stvarno negde duboko verujem da možeš da iskoristiš prostor i mislim da evo bar nas dvoje sa nekim zrelim godinama trudimo da imamo neki svoj medijski prostor koji, evo kao što vidiš, prema svojim mislima se trudimo da napravimo. Mislim da ljudi vole slobodne ljude, uvek im se dive. Ti jesi jedna od njih, ali sasvim sam sigurna da imaš i mogućnost. Zašto ne bi prihvatila neki prostor? Šta te to ograničava? Nisam sigurna i to se menja. Različito se osjećam u različitim periodima svog života. Sada, prethodni period je bio previše usmeren odgoj ćerkice, koja sad ima 5 godina, napunila 1. oktobra. Tako je. I šta mi je važno? Važno mi je da stvari koje radim su smislene, da nekako svet ili zajednica ima nekog dobra
od toga i onda odatle polazim. To uvek nije uvek, naravno, ne možeš uvek praviti tu vrstu izbora. Ponekad ćeš napraviti neki kompromis, ali ovaj, to mi je osnovna linija. I onda puštam da se stvari tako dešavaju i osluškujem, pa tako i radim. I nekako najbolje funkcionišem, čini mi se, sama sa sobom i najbolje se osjećam kada pišem i ono što me zanima, o tome najviše zapravo volim da pišem. Postoji taj sajt plavoizeleno.rs. To je jedan potpuno nekomercijalni sajt koji se bavi, naravno, zaštitom životne sredine sa mnogo aspekata, jer to je jedno polje. To ti je važno, o tome pričaš i to je genijalno. I uče sam par stvari iskoristila. Prvo, da li je uopšte moguće da... Prvo, ti ne jedeš meso, je li tako? Tako je, da. Koliko dugo? Pa ne znam, ja ne volim da se tako deklarišem, čak i ne znam kad se to dogodilo. Te promjene nisu odlučiš danas i drugačije. Uvijek su to neke tranzicije, prolazi neko vreme. Mislim, uvijek ide od nekog uvida, pa dolazi do nekih promjena i nekih promjena nekih aktivnosti. Tako da nisam sigurna koliko dugo i ne volim ni da se određujem kategorično da ovo radim ili ovo ne radim, ali se trudim da onako živim generalno održivije. A ako znate da je, recimo, proizvodnja crvenog mesa je jedan od najvećih zagađivača u svetu, onda kao eto možda i to perspektiva iz koje možete birati drugačije, ali klizavi teren, odlučiti se da kažeš da li si ovo ili ono i ulaziti u te teme, mislim to se ni Novaku Đokoviću ne prašta, kamo li tu nekoj meni, tako da, ali šta mi je važno, da generalno i u izboru ishrane, i u svim drugim izborima, da to negde baziram na tome da je okej prema drugima. Interesuje me kad je ekologija u pitanju. Znaš, to je jedna široka tema. I znaš, ljudi sad kad se zanimaju, od čega u stvari da kreneš? Ako šta god da dodirneš i gde god da se okreneš, si nemoćan da promeniš neke stvari koje su već dugoročnije, koje su u katastrofalnom stanju, koje utiču na tebe i ti kad nekom običnom čovjeku kažeš mora da se brineš da živiš zdravo. On kaže, izvini, a kako? Vazduh je ovakav, hrana je ovakva. Ovo što oblačimo, ko zna od čega je i kako je satkano. I gde da tu nađem svoj put u ekološki pristup životu? Ključno je da ne razmišljamo samo o onome šta je dobro za mene, nego kao, ako ja biram da kupim ovu majicu, da bi se proizvela jedna pamučna majica, potrebno je, primjer, 100 litara vode. Znači, ta cena koju ti dobiješ na etiketi ne uključuje svu tu vodu koja je neko i zajedničko dobro. Zar ne, njome bi trebalo da svi raspolažemo, a ne da je neko rabi. Takođe, ako pričamo o brzoj modi, mislim, moramo razmišljati i koja je vrsta te cene uključena, zato što gde se proizvodi, da li je šiju neke ono... underpaid, neplaćene žene u Bangladešu ili eksploatacije bilo čega, mislim čokolada, kako dolazimo do tog kakao. Tako da svaki deo, baš kao što si rekao, sve čega se ovde uhvatimo, od ove čaše vode, ove sofe, pa ove haljine, bilo čega, sve ima neki svoj ekološki profil. I zapravo je malom jednom čovjeku teško da sve to postigne u jednom danu i sve to razume i da o svemu tome stigne da razmišlja i bude perfektan. Ali ni ne moramo biti perfektni. Ok je da imamo svest o tome, odatle dolazi aktivnost, a iz te aktivnosti, verujem, možemo uticati na donosioce odluka koji su ključni faktor. Jer nisi ti kriv što si nešto kupio, nego možda onaj koji ga je proizveo, na koji način i u kojoj meri. Je li nedovoljan protok informacije i nedovoljna osvešćenost, jer mi toliko brzo živimo i toliko je sve brzo da prosto ne stigneš ni da se osvrneš. Sistem u kom živimo je takav da nam jako malo vremena ostavlja za život i sada to zvuči kao kliše, ali zaista je tako. Ako ste vi prinuđeni da svoje dete uzmete u 6 popodne iz vrtića, a živite u Beogradu, recimo radili ste do 5, putujete sigurno između pola sata i sat i dođete po svoje dete u 6, vi ste ceo dan zapravo sa svojim detetom izgubili, a ostaje vam to malo vremena, a koje ćete unezvareni još uvek od posla, treba da se posvetite detetu. Hoću reći... I kao i prema prirodi, u tom smislu izrabljivačkog odnosa, tako i prema čoveku kao resursu i kao radnoj snazi, savremeno doba ima takav prosto odnos. I da čovek tu nađe radost življenja i odnosa, mislim, nije lako. Sada si mi samo skrenula misli i to baš o tome ćemo i pričati u nekom narednom periodu. Ljudi stalno... nekako akcentuju to, treba više dece, treba se baviti
populacijom i natalitetom i tako dalje, a onda imaš u društvu samohrane majke ili žene koje se same brinu o svoje deci, koje prosto treba da zadovolje i format života, treba neko egzistencijalno pravo i sebi i detetu da naprave tako da može da se živi, a sa druge strane moraju u tih 12, 8, 16 sati da sve završe što treba da završe i što ih društvo i okolina tera da naprave i onda sve treba da bude u redu. A apsolutno nije lako. Teško je svakako. Poredak je težak prema, i onako kako bih rekla, težak je prema svakoj ženi. Apsolutno. Samo je pitanje koliko si promišljen u svemu tome. Jer tih 12 sati majke je teško i na selu. Bez interneta, bez svega. Majke, kažem, jer mislim da nekako više učestvujemo i da više podnosimo. Da, ima jedan podatak, statistika u pitanju i u Srbiji, koji kaže da muškarci, očevi sa decom provode 11 minuta dnevno. I to je onako zastrašujuće. Možda čak i nedeljno, morala bih da provjerim. Ali nekakav je podatak i da je dnevno je zastrašujuće. Hoću reći, kod nas se, a opet zbog patrijarhalne postavke stvari, nekako prirodno ženama, a sada ću reći, uvaljuje sav posao koji se tiče nege, brige i odgoja. Pa je to i sistem odgovara, zato što znate, taj posao koji žene kod kuće obavljaju, a često ne po izboru, nego i po defaultu i nekako se to podrazumeva, je neuvažen i taj posao je neplaćen. I to je najteži posao, jer biti domaćica je... Majčinstvo je najlepši i najteži posao na svetu. I to je nešto što potpisujem uvek. Tako da, za početak da kažemo, ok, možda nije fair, ajde da i očevi preuzmu na sebe. Ali dajte nam više vremena. Ili dajte nam više vremena, ili dajte nam... Dajte nam neke privilegije. Čovjek tu može birati, ali opet, znaš kao, ja mogu i da kažem, super, ajde kao, stvar je izbora kako će živjeti, ja ću sada da radim manje i ostavit ću više sebi prostora. A šta je sa neprivilegovanim ljudima koji nemaju mogućnost izbora? Oni nemaju mogućnost da rade manje, zato što im je to ono, jedino, znači, nešto... Pa dobro, nije ni tebi lako. Ti si izabrala da radiš po projektu. I ti nisi izabrala sigurnost, nego si izabrala slobodu i promišljaš o tome. Nisi ti u situaciji da sad kao si bogata nasledica. Ja bih kroz ovaj deo našeg razgovora samo hteo da kažem ljudima da obratimo pažnju na ono što se podrazumeva. Jer ono što se podrazumeva nije uvek ono što je lako i nije uvek što treba da ide po defaultu, nego ono što do čega... Nekad se dolazi teško. Pa jes. Sad mi je samo mala paralela. Bili smo u teatar na Brdu. Mirjana Karanović je ovog puta u pozorištu postavila monodramu Petrin Venac. I taj tekst Dragoslava Mihajlovića je toliko genijalan. Ići ću u lagunu, videla sam, postoji knjiga. Tako da, to su ta nasleđa, to su obrasci, to su neuronski putevi koji te vode ka situaciji. I sjajno je u stvari razbiti tematici. Najveća zarazna bolest trenutno u društvu je nesreća. Kad si nesrećan, nigde nikog nema. Ajde da razmišljamo i o tome. Moram da pitam još nešto. Moram da pitam o jednoj ideji. Juče si dala frapantan podatak, pa sam to iskoristila u razgovoru sa jednom fantastičnom ženom koja ima genijalan Instagram profil, Pure Rural se zove, i bavi se na sličan način, ili zapravo možda na drugačiji način, ali vrlo sličnom temom, kojom se i ti baviš, ali to ne znači baviti se, kao ja sam na poslu, pa odem kući, nego ti zapravo živiš to. I to je fantastično. Sad ti imaš ideju da može ili da treba da se razmišlja nula otpada. Zero waste. Kako to treba da izgleda? Da li je to moguće živeti? Kako da ne ostavljamo smetlišta iza sebe? Juče si rekla 500 godina je potrebno da se jedna kesica čipsa razgradi. Da. Nije ni neka razlika da li je 100 ili 500, ono, nadživeće nas naše smeće, to je činjenica. Pa da, ali za 100 godina imaš ideju da tvoje dete može nešto da popravi, za 500 godina je nepovratna šteta i to i već ide... Čak je problem i to kad kažemo razgradi se za toliko vremena, pitanje je i na šta se razgradi, to je nešto što se ne pretvara u hranljivo zemljište, koje je takođe veliki problem zbog pesticida i svega što... u šta se industrija hrane pretvara. Dakle, gde smo bili, šta smo ono pričali, da, zero waste. Ja se trudim da živim što održivije. To uključuje i pravljenje što manje otpada. Ne namećem svoj model kao model ponašanja ili bilo kakav primer. Daj nam samo uvid. Ali, pa mislim, imate sada puno...
kažem opet na tom sajtu plavoizeleno.rs sjajne i neke praktične primere i uopšte tu neku širu sliku, jer da bismo krenuli da sprovodimo neke promene, zapravo moramo da razumemo ceo kontekst. Ali da, jeste zastrašujući način na koji živimo, ono, od toga da mislim, jednokratna plastika koju samo ovako prođe nam kroz ruke 5 minuta, a tamo onda na smeću završi i razgrađuje se 100 godina, onda se pretvori u mikroplastiku koja završava u našim vodama, a onda vode završavaju u nama. Znaš što je za podatak da mesečno unesemo u sebe jednu plastičnu kreditnu kartu? Mislim da je čak nedeljno. I ja mislim da je nedeljno, nisam smjela da izgovorim. Mislim da je nedeljno i zvuči dosta zastrašujuće. A i još jedna perspektiva koja je mnogo važna u svemu tome, a to je kao da prestanemo da razmišljamo samo šta je dobro za nas i kako mi utičemo na nas, nego da možda razmotrimo i to da svojim delom utičemo na celu prirodu, koja je to, mi smo samo jedan mali deo te iste prirode koji je dobio malo više moći od vatre pa preko fosilnih goriva i tako dalje, koji je po prirodi stvari opet dominira, nego da razmislimo i o nekim drugim živim, neživim bićima. Znate, biodiverzitet je jako ugrožen. Dakle, izumiru vrste i to je zastrašujući su podaci u pitanju. Jedan, eto, zanimljiv i ilustrativan, verujem da će biti publici podatak, a to je da, recimo, danas na svetu ukupna težina sisara, svih kopnenih sisara, 67% je stoka, dakle, stočne životinje, 32% čine ljudi, 1% čine divlje životinje. 1%? Tako. I to je istraživanje Vaslova Šmila iz 2011. godine, dakle, to je naučni podatak. Hoću da vam kažem, podredili smo planetu svojim potrebama, a opet, ajde da ne krivimo svako da upire prstom u sebe, mada možemo malo, ali da vidimo šta je tu na višem nivou, ko je tu odgovor i zašto je situacija tako kakva. Ili sa druge strane, ajde da napravimo prvi korak. Ti si jedan od tih koraka napravila sa tim što si rešila da tu hranu izopštiš iz svog meni jednevno. Pa na primjer, to je jedno. Ja mislim da to jeste jedno. Ako svako krene od sebe ili ako svako krene sad i od onoga, neću da kupim 10 majici, ne treba mi. Evo kupit ću 2. I to ću da nosim jedan duži vremenski period. Tako, ili kupiš kvalitetnije, ili kupuješ od malih proizvođača, kupuješ lokalno, pa nije došlo, ne znam, preko pola sveta. I tako prosto ima puno načina da zapravo, ili kupuješ second hand, što je meni isto sjajno, ili ajde da ga zovemo vintage, pa da nam se više sviđa. Mislim, kako god bilo, hoću reći, toliko je načina, ali sve ide iz te neke šire slike koje kaže, ok, možda mi nismo centar ove planete i ne vrti se sve oko nas, nego kao ajde da osetimo. Se apstrako ili podrazumeva? Pa jeste. Još neki obrasci, da. Ajde, samo, rekli smo, ali moramo sad i da završamo polako razgovor. Hoću da pričam malo. Tamo smo se lepo. Moram još jednu stvar. Ali samo da pričam malo sad ovde. Ono što se meni, zato sam tražio, izvini, nije ono o poeziji malo. Nismo pričali. O poeziji. Hoću ti kažem da otvorio sam. Ne, ovo. Ovo što sam čitao, ovo je Vasco Popa, je li tako što se izdvojila? To je Vasco Popa. E, samo da ja pročitam to. Ja sam pročitao i mene je to toliko jutro se onako... Baš je bilo lepo. Baš je bilo lepo. Znači, kaže, ulice tvojih pogleda nemaju kraja. Liste, ajde ti čitaj, pošto bez naočara teško. U redu. Laste iz tvojih zenica na jug se nesele, sa jasika u grudima tvojim lišće ne opada. Na nebu tvojih reči sunce ne zalazi. Vasco Popa. Da, to je jedna od najljepših ljubavnih pesma. Da. Ali toliko ima poezije. Ja sam čitala ono što ti pišeš. I čija je ta poezija? Devojko, ćeš ti izdati knjigu poezije jer ima puno nepotpisanih. Ja sam Instagram pesnikinja, nije to nešto. Šta bi nije nešto? Nemoj tako sebi sviđaš. Ne, ja volim to da radim. U našem društvu nemoj. Ja to volim da radim, to je neki kao osjećaj, a divno ako se dopada ljudima. Za sada nemam neke veće ambicije od toga da ponekad nešto objavim i da pišem, jer mi je to artikulacija onog što me dotiče. Volim da pišem o prirodi, volim da pišem o lepim trenucima u svom životu, naravno tako se... Tako nekako lečiš sebe. Pisanje je proces kojim pomažeš sebi. Tako da ja to pre svega radim zbog sebe, ali čim delim na Instagramu znači da verovatno mi je okej da čujem i da se ljudima to dopada ili da će podeliti neku emociju, da će im značiti, da će nešto prepoznati. Tako da. Ovo je značilo?
Vasko Popa, da, sigurno. Poezija leči dušu, ono to vam uvijek preporučujem. Ne moju, ne. I znaš što je bilo cool? Bilo je cool dok si ušla, pa si više vodila računa o tome šta ćemo, kako ćeš se tu sad ti sa nama i u razgovoru sve. I onda si se opustila i onda si pogledala i pokrila si noge. Počela da misliš o tome kako sediš i kako izgledaš. A nećemo da skrećemo pažnju na stvari koje nisu važne. Ne, ja sam htjela na jogu. Pričamo o prirodi, manje su važne noge. Joga? Joga, da. Pa joga meni ljubav i moja drugarica najbolja. To kažem, ona mi je jedna od najboljih drugarica. Puno mi znači, gotovo svaki dan vežbam, trčim i tako. Tako ja ne negujem svoj telo, nego družim se sa svojim telom. Mislim, mnogo važno. Sad za to imaš i prostora. Dorčel više nije centar tvog sveta. A, da. Novi Beograd je, pored reke. Novi Beograd, pored reke. Tu smo i tu nam je mnogo lepo, puno je zelenila. Želela sam nešto što je relativno blizu gradu, jer je teško funkcionisati van gradske sredine, ali da opet dovoljno daleko da bismo imale kontakt sa prirodom i da ćerke obezbedim nekakvo bezbrižno, lepo, udobno detinjstvo, da ima prostora, jer mi se čini da grad postaje onako pomalo nepodnošljiv za život. Previše smo prostora dali automobilima, previše postaje bučno i... Postajemo loša verzija metropole, da. Pa da. Samo za kraj, još jedno pitanje, ako ne želiš da kažeš okej je, ime vaše ćerke je Div. A, Sunčica, da. Ko je dao im? Ja sam insistirala, uopšte mi nije čak ni jasno zašto, ali valjda je to neki osjećaj. Opet, stvari koje ne moramo da razumemo, nego ih osjećamo. I stvarno je ispalo prirodno, zato što ona čak i liči ima neku kovrđavu kosu koja tako štrči kao zrake i ima onako blago, fino, okruglo lice koji i stvarno liči na sunce, ono čak i fizički, a da ne pričamo o tome koliko ona sunce u mom životu i šta znači bez nje, ono, sunce je život, zaista, tako da... Što se nas tiče, evo ja ću onako muški, samo se naslonim, možda si rekao, ti si bila sunce s početka naše emisije i stvarno to mislim, baš nam je bilo lepo, ako je tebi bilo bar malo lepo koliko je nama fino. Bilo mi je lepo, bila sam malo u strepnji kao ja sad kad dođem njih dvoje preiskusnih, ima da kažem i što želim i što ne želim, ali bilo mi je lepo, jasno. Hvala vam. Poverenje sada je izgrađeno, odnos poverenja, jel nismo uradili... Ni blizu, ne, hvala vam, tamo posto. Ne, hvala tebi. To je bilo važno, poverenje pre svega i to ideja da se dobro i prijatno osjećaš kod nas, to nam je važno. Pa da, meni je bilo važno da govorim o stvarima koje su važne za sve nas. Zaista sam pre svega tu, ali sa svešću o svemu što to prezime o koje se saplićemo. Sljedeći put kad budeš došla, pričat ćemo o onome što je aktuelno. Jer smo ušli i pričali i nekako ne možeš da ne kažeš prvi put. Prirodno je. Sljedeći put kad dođeš, jedno čekamo sve na. Kao pesnikinja, ta muška poezija, Branimir Džoni Štulić, Jazra, to nešto, jesi slušala, sviđa, ne sviđa? Ja sam generacija koja je to promašila, ali slušala moje sestre. Onda sam ja kroz nju slušala i pravila se važno kao slušam Jazru. A ja sam više ove malo rej prodigy generacije. Ali, znači, ne možemo reći da ne volimo Džonija Štulić. Ima jedna. Ko ne voli tog pesnika? Dela Džonija Štulić. Pesnik. Ima jedna, men se dušo, o tebe ne rastaje. Ali rastanak mora da se desi. Neka. Vreme mu je. O, stigo i glumac, stigo. Bravo, Milane. Ali dobrodošao, Milane. Ajde, uđi časkom. Kod nas u emisiji mi pričamo sa neodlučenim ljudima. Pa da sviramo i da odim. Bravo, kako si? Sedi slobodno, Milane. Tu Milan Kolak nam već došao. Gde si, Milane? Izvini, malo se odužila priča, ali kad je društvo dobro, onda samo ide s teme na temu. Onda se nastavlja, jel? I onda se nastavlja. Ajmo malo da pevamo, rastajemo se od Milice i idemo da pričamo s Svašta si nešto napravio. Bići dobro u ovom filmu. Hvala. Čekaj, još nešto mu kažem.